Овея тетки не са ništa наспрем жено змiju. Че видиш после? Некс. Sad ću ti pokažem. Какво će mi pokažeš? Kako se lazi po zemlji? Dobro, davajte čašite. Ne i ja. Žako, Neću se mnogo tim. ti si na čeču. Trezvena. Cimneš i šibneš u rastal. Gълтай. Jedno za čeču. Ajde. Дай чашу. Polaka, čekaj. To sam si pal za Milisova. Čašu tu če izvedeš. Ja ovu stvarno ne mogu. Živjeli. Đole, hoću i ja. Sjećaš li se kaj doma na slavu kod Magareta? Pa dobro, kvo? A pamtiš? E pa ovaka, ako nisi ti ga ispil, domaću stomakliju, minimum 10 flaša, pljuni mi. Pa kvo hoćeš da kažeš? Možda sam ispila je bila 2-3 gleda poje kon glasi skoro. E pa za to sad za tebe samo jedna. Da li ti mene malko potprckuješ? Sad ću ti držim bukvicu. Dobro, slušam. Postar sam u tebe. Tekali i to gođa, ili? Pa kako misliš da mi sprečiš da pijem? Vidiš, ja kad si rešim, kad uvanem da cugam rećiju ili bilo ko, nema tija koji će me zaustavi. Dobro. Hoćeš da mi bukvicu? Ajde sad. No, ovo si zajeban. Jok, ti će si. Alo, slušaj dobro vam, po prvi put večeras predstavljamo nešto što jedva čekate da vidite. Oca Lukas u pratnji i u veliko poznata žena zmija izlazi njom na podijum. Idi ti od mene. Ja ne mogu voleti takvu ženu. Moja je ljubav, sva u suzama. Šta si od mene učinila? O, jer ti si svemu kriva. Jer ti si žena zmija. O, zmija, jer ti si svemu kriva. Ti si žena zmija, jer ti si svemu kriva. Jer ti si žena zmija.
kaži njemu nek te ljubi. Idi sad je kasno, da te volim do strasno. Prokleću noćas tebe i sve, da te vratim neću tome, jer ti si sve muka riba. Jer ti si žena zmija. Jer ti si sve muka riba. Jer ti si žena zmija. Sva u suzama. Šta si od mene učinila? Jer ti si sve muka riba. Fantastičan šou! Jer ti si sve muka riba. Jer ti si žena zmija. Jer ti si sve muka riba. Jer ti si žena zmija. Jer ti si sve muka riba.